So. Geh nochmal. Może. Ajmo. Baci se dolje. Brzo, brzo. Drži, drži. Idemo još, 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 još. Može. Može. Da. Može na prvi put. Može. Ajde, mamo. Ajmo. Može. Vamos ver. Pode. Pode. Samo vuci gore. Pruža otpor dolje. Odlično, 5 puta. Može.
Samo drž, drži. Bravo. Stegni. Sad se naprijed maksimalno idemo. Gore noge, leđe, sve ne vuci. Spusti niže. Može. Može. Pripremi, hopa! Idemo, radi! Idemo, radi! Idemo, što veći broj ponavljanja, 30 sekundi, idemo! Tako, dobro je. Može. Ode. Skoči mi što. Povlačimo drugačije. To, ajmo. Idemo, idemo zvijeri, ajmo. Još. Može, radi. Dolje, udah, gore, izdah. Ostani malo dolje. Ajmo gore. Oba. Kraći, kraći. Idemo, idemo. Ajmo natrag, druge strane, druge strane. Može. Idemo, idemo. Ajmo, tigre. Još, još, još. Može. Brže, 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 brže. Još do mene, ajmo. Može. Ajmo, Elvis.
Idemo, idemo, ajmo. Samo kopče, tri. Idemo, idemo, do zida, do zida. Skoči, ajmo. Gore kukovi, vuci! Gure, gure, gure to! Idemo čučanj, sklek povuci, idemo dublje čučanj, dublje čučanj! Idemo izbaci medicinku! Idemo, idemo! Drži! Idemo! Još eksplozivnije. Malo uže noge možda, ajmo. Da idem. Ajmo, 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 spusti se dolje. Spusti u sklek. Idemo sljedeća grupa. Visoko. Samo drži, samo drži na 10 sekundi. Ajmo s oba dvije držiti, drži ritam, drži ritam. Eksplozivno, ajmo još jače. Samo radi. Može.
Možemo. Idemo. Održi. Ajmo s oba dvije. Malo mekanije. Radi rukama. Samo drži, drži. Može. Dobar da se ne ljuljaš, ajmo. Može. Gore izdah. Ajmo, 10 puta. Može. Eksplozivnije. Kukovi napred. Još kukovi izbaci. To, ovo je bolje. Može. Može. Tako, samo ispruži ruke kad ideš dolje. Drži na težu. Tako, dolje ispružiš. Ovo je odlično. Može. Samo stabilan budi. Može Ivan još jedan put. Može. Može. Eksplodivno, eksplodivno. Ajmo natrag.